školu svaki dan. Svako 45 minuta u Valče sam išla. E, odvedim, dovodim i onda tako do 8. razreda. Ne znam gde ja sve ne krećem s njim. I bolnica, i banja, i doktori, i škola, i fakultet. Zamislite, na ispit mi smo morali svaki dan, ne svaki, svaki ispit u Beograd. Sedemo na autobus, taksi, ispit pa vraćamo se. Sad se sećam jedne zanimljive rečenice kad sam završio fakultet i tako, i mama kaže, završi smo sine fakultet. Stvarno nisam mogla to da, i ono, znaš ti, kad mi kažemo otkud to mene da se desi, nisam ja to zaslužila. Meni je uvek teško, veruj, i dan danas mi je teško. Jednostavno, ona je majka kao i svaka druga, neće nigde da me pusti samog, uvek misli kako, šta. I naravno, jako puno mi znači i negde možda se čak i ljutim na sebe što sve te neke stvari, nažalost, mora da prolazi, ali u ovom našem mestu jednostavno ta personalna asistencija, niko je ne uzima za ozbiljno, a potrebna nam. Grad ga voli, stvarno. I svi ga vole, i u školi su ga voleli, i profesori, i doktori, stvarno. Svi ga vole u gradu.